sam rekao da sam prodao sat, zato što su mi trebale pare, razmišljao sam da uzem 200.000 evra na kamatu, bio sam u problemu, imao sam troškove, baš sam bio u kurcu, bio sam baš na lošem mjestu i on sam poslao sad da se proda i prodao sam sad. Sećate toga? Zato što sam sada stabilan sa financijama, odlučio sam da svoj sat kupim nazad. Sat je opet u mom vlasništvu, kao što vidite, stavio sam u belu narukvicu, nešto sam ga isprobavao, tamo je i crna. Pogledajte ovo, pogledajte čukaricu. Pogledajte čukaricu. Tako da ljudi, nikad ne odustajte, čak i kada ste na dnu u vašem životu, kada vam treba, kada vam fali ono 200.000 evra, nemojte da očajavate, prodajte svoj sat koji košta 130.000 evra i onda kad budete imali opet pare, kupite ga nazad. Tako da, jedan veliki respekt i jedan veliki W, opet imam svoj sat. Mislite da je